vodili smo nekako računa pri raspodeli sredstava da nedostajuća sredstva koje smo očeli prilikom usvajanja budžeta za 2016. godinu sada nadomestimo, iako nisu velika, pre svega se odnosi na dodatna novac za decu, kao što ste čuli, negde 5 miliona dinara smo procenili u prilikom usvajanja budžeta za 2016. da će nedostajati za treće rođeno dete i nezaposlene majke, s obzirom da menjamo ritam isplate koji ide u prilog porodicama. I ono što je novina ponovo jeste materijalni, odnosno jednokratna isplata od 10.000 dinara za decu koje polaze u prvi razred, a korisnici su dečijeg dodatka. Mislimo da je to prava socijalna mera za porodice, jer dečiji dodatak u Srbiji nije podsticajna mera za rađanje, nego neke vrste socijale. Te porodice su u teškoj situaciji i mislim da ta deca pred polazak u prvi razred, pomoć od 10.000 dinara nije zanemarljiva i to je dodatno nekih 1.620.000 dinara. Ono što je po meni preostalo jeste zaostale obaveze koje moramo da platimo i groje ponovo investicijama. Velika stvar za koja je nekad možda za Pirot bila kapitalna velika, sad je normalna, ali ipak i dalje kapitalna, jeste izgradnja neke sportske hale. I za čitav taj deo grada, i posebno za školu i za sve koje gravitiraju ka toj školi, izgradnja sportske hale u dvorištu osnovne škole Dušan Radović, mislim da je poprilično velika stvar, ako ne preteram da kažem, deo istorijskog objekta za tu školu. 47,5 miliona dinara nije malo, procenjujemo da će biti ipak dovoljno. Gradiće se hala od 1000 kvadrata, gradiće se hala od čvrstog materijala, ne montažno ili balon hala. Biće namenjena za školske aktivnosti, sve školske aktivnosti, imaće prateće objekte, imaće čak i tribine. I ideja nam je da se što se tiče gradskih sportskih dešavanja tamo presele sva takmičenja za mlađe kategorije za košarku i odbojku. Da rasteretimo sportsku halu OK, da rasteretimo pedagošku akademiju, da preselimo deo aktivnosti u taj deo grada koji je po meni malo oskudan sportskim dešavanjima i da poboljšamo naravno kvalitet škole. A vezano za energetsku efikasnost koju takođe sprovodimo, tamo i planiramo da pravimo kotao koji će grejati školu, halu i vrtić Promojski cvet, tako da mislim da dosta dobre stvari rešavamo tim stvarima. Opredeljeno je 9,5 miliona dinara gimnaziji i arhivu, takođe za objekat, ja mislim da svi znamo u kojoj lokaciji pričamo, to je bivša čitaonica, odnosno biblioteka u okviru dvorišta gimnazije, koja je baš na granici između školskog dvorišta gimnazije i arhiva. Gradiće se dvonamenski objekat, jedan deo će biti namenjen arhivu, drugi deo će biti namenjen gimnaziji, tako da pomažemo dve institucije dobre pomoći. I ono za što zaista u prošlom periodu nismo imali para, a to su neki putni pravci prema selima. Kao što vidite, 81 milion dinara je opredeljeno za direkciju, skoro polovina ukupnog viška prihoda. I sad je vrlo ozbiljan budžet direkcije, kada pogledate samu direkciju, preko 400 miliona već imaju. Od toga saobraćajnica 1,44 miliona, to je dosta velika cifra za saobraćajnicu u odnosu na njenu dužinu. A par puta sam tražio da provere toliko je. Zašto? Zato što su veliki radovi u pitanju zbog nasipa zemljanih radova. Dole je staro korito reke Višave koje je puno đubreta, tako da smo na sličnoj blizini lokaciji saobraćajnice 7 imali dosta velike probleme oko iskopa zemljišta. Pored toga radi se vodovodna i kanalizaciona mreža, radi se rasveta, povezujemo ulicu Nikole Pašića sa budućim alternativnim putem, odnosno magistralnim putem, koji povezuje dalje Pirot sa autoputem, tako da je ovo pre svega potrebno u industrijskoj zoni. To je deo naših obećanja prema Tiger Tiresu kada se pričalo o investiciji vezano za izgradnju nove fabrike, a na kraju krajeva povezujemo i grad na jedan kvalitetni način, ulica Nikole Pašića se povezuje sa autoputem i čitav taj deo ponovo grada, Radin Doj, Knjaževački put i tako dalje, dobije još jednu alternativu izlaska na autoput. Za to je opredeljeno 44 miliona. Pakleštica, više puta smo ponavljali i pričali ljudima
gore u tom delu grada i mnogobrojnim sportskim rekreativcima, turistima i tako dalje, da ćemo završiti taj put, sećate da smo to obećali. Ali takođe ne smemo da zaboravimo ni drugi deo Visoka, to je Rosumač, pre svega zbog farme Bele vode i pre svega zbog ljudi koji se tamo bave proizvodnjom, odnosno čuvanjem ovaca. 14 miliona dinara je de facto malo, ali se uklapa u ukupni zbir od 81. Predviđamo da će biti nekih ušteda na prilikom javnih nabavki, pa ćemo vratno uraditi dobar deo puta i za Rosomač. Ono što u ovom trenutku ne možemo da potvrdimo, ali evo možda i to pospeše da imamo dovoljno para. Ministarstvo je raspisalo konkurs za uređenje industrijskih zona, upravo za infrastrukturu, daju do 60% sredstava. Mi imamo 100% sredstava, konkurisat ćemo sa tim projektom. Ako nam daju bilo koji novac za izgradnju saobraćajnice 1, imat ćemo više para na toj poziciji izgradi građanski objekti za asfaltiranje drugih putnih pravaca, između ostalog za Rosomač. Konkurisat ćemo još za neke stvari u ministarstvu, kao što je izgradnja kružnog toka u ulici Srpskih vladara i šta god da prođe. Znači, raspisali su dva konkursa, jedan je za izgradnju infrastrukture u zonama industrijskim, drugi je preko EIB-a projekat kao što smo radili most na drugom ringu za infrastrukturu. Ako nam nešto pođe od toga, imat ćemo dovoljno para za neke druge stvari. Ja se nadam da hoće, jer traže projekte, projektnu dokumentaciju, građevinsku dozvolu i opredeljena sredstva u budžetu. Mi za sve to imamo, tako da će možda nešto i da prođe. Tako da mislim da treba da budemo zadovoljni raspodelom. Išli smo, kao što vidite, na gro investicija i na neka nedostajuća sredstva, ne zaboravljajući ni najmlađu populaciju. Znači, kad kažemo gimnazija, škola, školska hala i socijalna davanja, mislim baš na to.